Dragi prijatelji, dobrodošli u prvi kontakt u ovoj godini, 2022. godini. Nadamo se da ste lijepo odmorili sa svojim porodicama, nadamo se da, da ste donijeli neke super dobre odluke za ovu godinu i da će vam ova godina biti uspješnija, bolja od one prethodne. Mi smo donijeli takođe dobre, nadam se, odluke za ovu godinu što se tiče takta i rješili smo da još više promovišemo dobre priče, da razgovaramo sa pozitivnim, dobrim ljudima koji rade super stvari u svojoj zajednici, da pokrenemo makar još jednu emisiju na taktu i kad smo kod razgovora sa dobrim ljudima koji rade super stvari u svojoj zajednici, upravo večeras u ovom kontaktu razgovarat ćemo sa jednim super mladim čovekom koji je odbio mnogi intervjue, ali ovaj podcast nije, nije mogao da odbije. Sa mnom je Dino Braničanin. Dino, dobrodošao. Bolje, te, bolje te našao i hvala ti na pozivu. <laughs> Nisi mogao da odbiješ. Pa ovo se ne odbija ovako prilika, tako da... <laughs> Dino inače podržava takt još od samog osnivanja takta. Mi tvoje stripove šerujemo na našem sajtu, na našim profilima, kako na Instagramu, tako manje na Instagramu do duše, ali na, na Facebooku šerujemo, jer nam se zaista sviđa ono što radiš, sviđa nam se kako radiš i kakvu poruku šalješ kroz stripove. Naravno, pričat ćemo o tome, ali meni je prije svega želja da, da te ljudi upoznaju, da ljudi upoznaju Dina, da, da vide koje, šta je, Šta radi? Kako je krenuo da se bavi svim tim, tako da možemo da krenemo od početka, ako se slažeš. Slažem se. <laughs> I Dino, znači danas ti radiš dosta stvari koje su vezane baš za crtanje. Da, da. Uh, koje koje se uklapaju kako sa kako si mi pre rekao, kako sa dizajnom, tako i sa grafičkim dizajnom, samim crtanjem i E Sad krenuo si mnogo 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 ranije nego prije nego što si krenuo da studiraš to. Da, da. Kad si osetio taj talenat za crtanje? E, pa negde u osnovnoj školi, ja mislim. Ja sam nekako, e, od kada znam za sebe, sam voleo tako da crtam neke stvari. Crtao sam prvo neke anime likova, ja mislim, ili tako nešto. I onda negde tipa sedmi razred, sam onda počeo malo i sa portretima. Prvi je bio Eminemov. <laughs> je brat pice, koliko se sećam, ali ajde. <laughs> pa, pa je tako onda krenulo sa... Otkud brat pice, misle? <laughs> pa imao sam blok broj 5 na kom je bio slika Brad Pitova, <laughs> bohvalno je to razlo zbog, to, zbog čega sam je crtao e, tako da to je bili su prvi neki početci crtanja nekih portreta i bilo čega ozbiljno ako što je ličalo na nešto tako da tu je krenulo sa time onda negde u srednjoj školi sam onda krenuo sa grafičkim dizajnom, sa stripovima, on Nekako... se si imao to nešto kao, pošto, mm. na primjer, ne znam, ja kad sam bila tako mlađa, ovaj, imala sam u, ili u porodici, ili nekog bližeg koja mi se dosta sviđao, a on se bavio, na primjer, novinarstvom, ili je bio učiteljica, ili je bio doktorka, uh, i, i ono, govorila sam, e, hoću da budem ko ona, ono, ona. znaš. Jesi imao tako nekog kad si bio mlađi da si kazao, e, baš mi se sviđa ono što, što ova osoba radi, želim i ja ovo da budem kad poraste. Pa što se tiče ljudi iz okruženja, tu i nisam nešto imao, jer generalno iz moje porodice slabo se ko bavi umetnostima bilo kakvim, jedina tatka što mi je, eto, mona dizajnerka, uh, i nešto, ni od ljudi u gradu, nešto nisam bio previše inspirisan, nego to je to sve nekako sa mnom krenulo spontano. Ali kad sam video Brad Peter na Zato blogu video, broj... <laughs> mora sam da ga nasrtam, to je bila jača od mene, tako da... <laughs> tako da, eto, sve je krenulo od Brad Pitt. to, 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 to da nismo znali. Uh, e, nekako se spontano krenulo i video sam da mi to dobro ide i onda sam rekao sebi, ono, zašto se ja ne bih malo više time bavio. I onda sam jedan do, dobar deo svog detinstva i tih pubertetskih godina posvetio i crtanju, što crtanju, što i nekim drugim okolnim granama umetnosti, dok onda nije došlo vreme za fakultet da se upiše, onda sam eto, rešio da, da će to da bude i moj životni poziv. Ono, što fakultet, što neki privatni, privatni radovi, tako da eto, sad smo tu gde smo, Ali dobro, eto, otkrio si taj talent za, za crtanje još u osnovnoj školi. Pa da. Uh, e, išao si u srednju školu koja Nema toliko veze sa, sa crtanjem, a, je gimnazija, je, da, mislim, da, da. gimnazija je više uh, srednja opšta, škola, a, opšta, da. jeste ovaj nekako, kako si, kako si prolazio kroz gimnaziju sa, sa tim talentom i znajući da nećeš ništa od toga što učiš, neće ti ništa znaći od da toga što učiš? Pa, nešto, pa bukvalno, kaš. tako kao što si rekla, prolazio sam kroz gimnaziju osanjujući se na svoje talente za crtanje, tako da sam nisam previše ne interesovao za te neke druge predmete i nisam ih logično ni uči, onda... Kako su to prihvatili roditelji? Pa oni da. su isto videli, od, od samog starta su oni videli da meni je to ide, i da ću ja verovatno da nastavim tokom života time da se bavim, tako da nisu uopšte sad, nikad se nisu ni protivili tome. A profesori? Pa, jesu oni bili upoznati pa sa tim? Pa, uglavnom jesu, pošto bez neke lažne skromnosti sam od uvek uh, u gimnaziji bio među boljima što, što se tiče crtanja i svi su profesori znali za to, tako da sam ono nekako vrlo često mogao malo i se eto izvlačim zbog toga, zbog crtanja i tako to. Kako si se to izvlačio? Moraš da ispričaš kako si pisao testove. <laughs> Jeste. Pa eto, neka zanimljiva anegdota, recimo kod profesora fizike, možda eto ljudi znaju kod Bajrama, koji inače važe za jedan od strožejih profesora u gimnaziji, pa, pa bila je priča da kada smo imali testove kod njega i s obzirom da ja ništa nisam znao na tom testu, a morao sam da budem učivanic, ja, ja bih uzeo pa bih crtao po tom testu neke gluposti, neke crteže stripovi i tako to. I onda kad bi sredeću čas doneo profesor te testove, ono, a, rekao bi mi Dino Brničanin, za znanje jedan a za crtanje petica naravno da mi kjeca u dnevniku i onda je bila uh, fora nekih možda i više godina dana nakon toga uh, pošto je meni Bajram inače komšija bukvalno smo isto u zgradi živeli i moji otac i on su bili na nekom okupljanju su se našli i moj uh, i Bajram je pričao mom otcu za to što sam ja crtao Umesto da si radio pa test. Pa da, umesto da kao radi ono što korisno, ja bih crtao te neke gluposti na testovima i kao ono, tvoj sin to radi umesto da, da radi ono što korisno. Tako da je to ispala neka zanimljiva situacija. Mislim, to nakon, nakon godinu dana više nije bilo ni bitno, pošto ja sam vjerojatno i završio tada iz gimnaziju. Tako da, ono, nije, nije više ni, ni bilo bitno. Nije ti se to ljutio, to hoćeš da kažeš. A, da, da, da. <laughs> Ali, dobro, ovaj, eto, mislim, sad dok to pričaš, razmišljam, na primjer, u svijetu stvarno uh, ti talenti kod dosta, kod dosta djece se primete, ko što, ko što i kod tebe bio je slučaj da se primete još u osnovnoj školi, jeli? I onda imaju te neke posebne škole koje već iz srednje škole gaje te talente, to jest jačaju ih, osnažuju ih, uh, otvaraju toj deci neka nova vrata još od tih godina, da bi spremali, ali za kasnije, što kod nas, nažalost, nije slučaj, makar na ovim prostorima, da, da mi imamo, eto, na primjer, dobro, možda, uh, tehnička, tekstilna škola... Pa, sad, zadnjih par godina, mislim jest, na grafičke, grafičke dizajna u tekstilnih... Još u srednjoj školi, jeste, ali, eto, ono, nešto... Dosta imate lanata koji, koji ne krenu odmah da, da, da jačaju, već, ono, čekaju to, taj period studiranja da bi mogli da se pokaže da se, da se prikaže ono što jesu neki što ti kažeš ono nisu jednostavno dobri u školi zato što nisu potrefili tu žicu da, da. U, u toj školi nisu se pronašli u nijednom od tih predmeta možda ti je likovno išlo super ali ono fizika jednostavno nije to to i onda ne znam ne znam kako je to meni je stvarno šteta da, da ne postoje stvarno još u srednjoj školi osnaživanje takvih talenata kroz kroz predmete koji će njemu sutra značiti ali Pa, pa, mislim da bi trebalo da se mnogo više kod nas u gradu obrati pažnje na otvaranje tih nekih... Mislim u državi na kraju krajeva. Pa da, ali nekako u tim većim gradovima postoje i dan danas e, dosta i srednje škole i fakulteta koji su tih nekih modernih umetničkih pravaca, kao što su, ne znam, grafički dizajn, animacija, 3D i tako dalje. Ali kod nas nema još uvek. Jedino to je to u tekstilnoj školi što postoji ta, e, u srednjoj školi, taj smer. Ali mislim da to našem gradu, s obzirom da je naš grad eto, grad mladih, mislim da bi trebalo da se mnogo više posveti pažnjem otvaranju tih nekih i u srednjoj školi i na fakultetu tih nekih smerova, koji su neminovno sve više i više popularni, sve više i više ljudi želi to da studira i dobri su u tome. I vidim, to je, dosta znam ljudi iz našeg grada koji su uspešni u svom poslu i mlađih i malo starijih, tako da mislim da, da, je, da treba malo te neke uh, druge smerove gde da vidimo da ne ide više toliko ljudi na, na njima, da se oni malo onako... Ugasi, Pa da, jer recimo oko nas u gradu je, uh, je karakteristično to što slikarstvo, recimo imaš dosta uh, smerova za to i na radočitim fakultetima, a kad završiš taj smer ti tako reći nemaš šta da radiš, osim da, bude, da budeš profesor u školi ili da nešto privatno otvoriš, privatne častove ili tako dalje. I sad recimo, a za grafički dizajn ili za bilo koji od tih nekih smerova, skoro da nigde nemaš i sad ono, možda bi trebalo to malo leto da se izbalansira s obzirom da za grafički dizajn i za druge postove možeš mnogo bolje da prođeš i kod nas u gradu i u državi i globalno što se tiče posla. Tako da možda bi trebalo eto, malo više da se stavi fokus na otvaranje tih nekih Modernih umjetničkih pravaca Ma, Mislim naravno Stvarno ne razumijem se u, u, u tu granu umjetnosti Jer jeli nisam Ni slikar ni, slikar, ni dizajner ni, ni grafički dizajner Ni šta sve još tu ima koje sve te neke Podgrane ali verujem Da onaj koji upiše slikarstvo Da mislim čula sam par Prijatelja da kažu ja volim Slikarstvo ne bih mogao dizajn I, i to što kažeš možda trebaju stvarno da se moguće u slavi onaj, i tim ljudima da, da imaju svoj prostor i svoj kutak u, u svom gradu gdje će da da otvoreno budu ono što jesu, da ispoljavaju da. ta neka svoja dijela, da, da prezentuju svoja djela široj javnosti i da, jer stvarno imamo dosta, dosta umjetnika koji su jako važni ovdje. Pa da, i fora što se Kod nas u gradu malo, dosta malo... jednu galeriju, primjer, na... Pa da, da, da. Na celu I nekako, mislim da je isto i malo tužno to što se uh, o našim umetnicima slabo priča. To je da slabo ljudi kod nas u gradu znaju za te umetnike, već su ni, više neke druge teme kod nas zanimljivije za priču. Tako da, eto, mno, mnogo nas mladih zapravo ni ne zna za starije neke umetnike koji su jako dobri u svom poslu, A ne znamo zato što nemamo gde da ih vidimo, njihove radove i bilo šta o njima. Tako da mislim da, da treba da se posvijeti dosta više pažnje kulturno, kulturnoj sceni na novom pazaru. Koja je jako široka, mislim. Pa ima potencijala, ovog, ali nemaš, e, nemaš gde da izneseš sa, taj svoj potencijal. Tako da mislim da je možda u tome problem što nemaš način kako da dođeš za toga, osim ako ga sam ne napraviš. Ti si sad u Beogradu? Pa ja sam, već I... tri godine. Kako ti je tamo? Kako si se snašao? <laughs> odlično sam se snašao. I mislim da, da nevezano za uh, čime, čime neko želi da se bavi, da treba da se studira u nekom drugom većem gradu. Čisto... Su... Što to misliš? <clears throat> pa zato što mislim da nije dobro baš da ceo život neko ostane u Novom pazaru. U svom onda... gradu, nebitno je li to Pa bih. da, s obzirom ono što je neki manji grad, onda, onda se još to još više primećuje, tako da mislim da ne vezano šta, šta ko studira da treba da, da se studira u nekom većem gradu, čisto zbog nekog uh, životnog iskustva, zbog uh, e, tebe kao osobe, čisto treba da, da vidiš malo sveta. Ja isto imam isto takvo mišljenje, mislim, pa. ali baš, baš je to jako važno. Ona, Je da, mislim, jel, jesi ti u domu ili si u stanu? Nije, ja sam u stanu. Jesi sam? Pa, mislim, ima... opazi ovo su <laughs> <laughs> ne, na šta pitam? Meni je to stvarno važno. Na primjer, ja sam uh, tri godine bila u domu ja. i to mi je super iskustvo. Onda sam prešla u stan sa svojom prijateljicom i to mi je super iskustvo. Mislim prijateljicom koju sam upoznala tamo i s kojom se se nenormalno zbližila i koja mi je super ja, ja. prijateljica i ovdje sad i i stvarno je to mnogo važno. Nekako naučiš, naučiš naučiš kosi. Stvarno, stvarno se upoznaš. Upoznaš malo i sebe i druge ljude. Pogotovo kad, kad sa nekim živiš, kad, kad imaš cimera ili onaj, u mom slučaju da. cimerku, onaj, kroz nju sam upoznavala te neke svoje osobine koje možda rena nije i nisam, prepoznavala kod sebe. I stvarno je to što ga, a ne bi se to desilo da sam studirala u pazaru. Pa da, da, da. <clears throat> Tako da mislim da treba da se... <clears throat> Zbog uh, i zbog samog sebe i zbog toga što u većem gradu recimo u mom slučaju imaš mnogo više mjesta gde možeš da se. Uh, Kulturno uzdiždeš da je to tako kažem <laughs> što ti u, u Beogradu imaš mnogo više i galerija i muzeja i svega u vezi kulture što možeš onako da iscrpiš i da naučiš nešto iz toga što kod nas na ovom pozoru logično teško da bi da bi uradio. A što se tiče doma ja nisam bio, ali moj sadašnji cimer jeste bio nekih 5-6 godina sigurno u domu, tako da po njegovoj priči to su mu najbolje godine života, tako da eto, preporučio bih svakome i u dom da ide, tako da em što tamo upoznaš previše ljudi, Širi krug ljudi da, da em što od tih ljudi tu budu ono 200 različitih mentalnih sklopova, i smerova, da, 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 ono zanimanje, tako da mislim da je jako bitno u životu da se sa što različitim ljudima družiš. Jer nekako ako se stalno vrtiš u svom nekom krugu, u nekoj comfort zoni, da tu ne možeš da, da napreduješ. I to sam, možda nekad, to sam shvatio možda kad sam počeo da živim sa sadašnjim cimerom i imali smo još jednog cimera tu, jer su to momci uh, iz pazara i stutina koji su sušta suprotnost mene u svakom smislu. I sad zašto je to dobro? Zato što sam živeći s njima shvatio e, zašto oni rade neke stvari, kako oni razmišljaju, ceo taj njihov mentalitet sam nekako malo više shvatio, to je generalno našeg naroda, što mi je nekako ono, pre toga malo bio i stran i možda sam imao neku averziju prema tome. Tako da, eto, nakon života sa njima, eto, naučio sam neke jako korisna stvar. <laughs> Pozdrav za cimere. <laughs> Pozdrav za cimere. <laughs> Ali ne, super, stvarno, i stvarno jeste tako, eto, vas i trojica, totalno različitih mladih ljudi, a ipak ste se složili oko dosta stvari što je danas... Pa morali smo ono što se radi. <laughs> <laughs> ili to, ili napolje. Pa, realno. <laughs> e, vidiš, znači, kad je moranje, možemo zajedno. Pa da, tako da, neka, neko moje mišljenje da treba da se sa što različitim ljudima bude u kontaktu, tako da malo vidiš Zašto neko razmišlja na neki način jer možda ti pre toga ne shvataš zašto on to razmišlja i onda kad vidi zašto onda shvatiš da možda zapravo on bio sve vreme upravo da ti nisi bio. I nekako nakon svega toga sam ja zaključio da za mnoge stvari ja nisam bio upravo i promenio sam to kod sebe i nekako tako se raste kao ličnost ja bih rekao. Tako da zato eto to je jedan od najvećih razloga zašto kažem da je zašto preporučujem ljudima koji žele da studiraju, da studiraju u nekim većim gradovima, je jednostavno zbog razvoja sebe kao ličnosti, plus što ćeš verovatno da imaš mnogo bolji, što se tiče tvoje profesije, mnogo bolje obrazovanje nego što bi imao ovdje. Tako da eto, to je. Sigurno, sigurno. I, i sigurno sad, na primjer, imaš više šanse da vidiš neke ljude koji se takođe, koji su možda dosta napredovali u onome što, na, na čemu ti trenutno radiš i možeš da, upoznaš, da, da ih upoznaš, da tražiš neki savjet od njih, da. da, da, popričaš malo o tom poslu sa njima i to sigurno puno a, znači. Što se tiče samog grafičkog dizajna, a i mislim da je generalno to za sve te primenjene umetnosti stvar, što kod nas fakultet nije kao svaki drugi, recimo kao medicina, ti ideš tamo, učiš i to je to. Kod nas je više bio fakultet da se ti družiš sa ljudima koji su slični tebi i da imaš profesori koji, koji će da ti daju neke smernice kako i šta treba da radiš. A ti što se tiče tih programa, što se tiče tog nekog tvojeg kreativnog dela posla, to nekako ti više sam naučiš od sebe. Tako, to je ono što si ti. Pa da, da, da. On, on, oni su tu samo nekako da pokrenu to o tebi, da, ti kao, da te usmere kuda treba i šta treba da radiš. Ona je rođena s tim. <laughs> da. <laughs> Tako da, mislim da što se tiče mog fakulteta, najbitnije su tu bili ljudi generalno, a ne sama ustanova. Tako da, i generalno i za moj pasao grafičkog dizajnera su isto mnogo bitniji ljudi nego samo znanje, da, da budeš u tim nekim krugovima, koji se time bave i sad opet dolazimo do toga da je jako bitno da budeš u velikom gradu kao što je Beograd što ja verovatno ne bih dobio poslovne prilike da sam ostao ovde onakve kakve sam dobio time što sam tamo što mogu da bude među ljudima koji se time bave. Tako da je to još jedan retorazak zbog čega je da... Ali da... to je super što si rekao da su jako uh, mm. važni ljudi više nego mislim da. generalno Nije samo kroz dizajn to i nije samo kroz umetnost to, kroz sve je to, pa da tako kako kažeš, stvarno su važniji ljudi nego, nego institucije, a opet institucije su te koje ti ljudi jačaju i koje ti ljudi nekako čuvaju, održavaju i, i, i osnožuju da, da bi te institucije trajali posle nas, jeli, onaj... Pa da taj fakultet sigurno ne bi bio dobar da nema dobre profesore, opet mnogo su važni profesori, mislim sve to nekako jedno drugo pa podržava. Da. Ali ali si super super to primetio stvarno. Pa I da, da, da. to puno sigurno znači onaj pogotovo pogotovo onaj kad kad se to vidi, kad kad čovek to vidi Jer često ne možemo to da vidimo zbog naše kega. Ti si pre pričao kako vas i trojica i kako ti vidiš da, da često, si, često bi ti pogrešio, ali sigurno ti je na prvu mnogo teško da kažeš, e ja sam pogrešio, nego malo staneš, yes. jeli? Sad će ovi da komentarišu, ovaj. <laughs> da kažu, kora, ko da je pogrešio. Dobro. <laughs> <laughs> ali onaj, to je ljudima danas bre, mnogo teško. Naš. Pa ja sam to primetio da ja još uvek ne znam osobu koja može lako da kaže, ja sam pogrešio, a ti si u pravu, tako da još uvek sam u potrezi za takvom poma I sad ne znam zbog čega je to, da li zbog ega, da li je da zbog, neko, zbog nekog drugog razloga. Ili možda jedan samo čovek ne vidi u tom trenutku, stvarno. Pa, možda je i to slučaj, mada mislim da je to više zbog... Ja sam primetio to naših ljudi da redko koliko kod nas će da kaže ne znam za nešto, nego svi se razumemo sve, svi sve najbolje znamo i bukvalno o kojoj god temi da pričamo, svako će da se uključi da da neko svoje mišljenje. Tako da ja nekako mislim da stvarno treba da, da je ljudski reći ne znam, ne znam o, o toj temi o kojoj pričamo i kao zašto je to toliko strašno da se kaže. Tako da mislim da, da je jako bitno što se tiče Uh, razvoja ličnosti da smiješ da priznaš da, da nisi bio u pravu. Da, mo, da vidiš problem kod sebe, to je prvi neki korak ka rješavanju tog problema, je da ti vidiš da imaš taj problem i kad ti, ti kad ga vidiš, onda možeš da ga rešiš. A ako ti odbijaš da, da priznaš da imaš neki problem, onda nećeš nikad ni da ga rešiš. Tako da, to je jako bitno da, da budeš malo i samokritičan prema sebi, a ne samo prema drugim. Pa čaveče, ako, Ako ovaj, je Beograd zaslužan za ovo tvoje razmišljanje... <laughs> za ovo, filozofije. <laughs> šaljemo bre autobuse. <laughs> a, <laughs> a, možda je hvala pa to da se šalju u u, u Beograd, a ne po Nemočkoj i tako dalje. A, ali da se posle ti <laughs> autobusi i iz Beograda vrate ovdje? Pa dobro, to ćemo sad da vidimo u ovom slučaju, ali... <laughs> Znaš, jer ova, ja veruješ o, nekako kroz, iz podcastu u podcast, još pogotovo kad pričamo o mladim ljudima, To jest sa mladim ljudima, nekako mi je žao uh, ukoliko postoji razmišljanje ne, ne vraćanja u pazar. Okej, okay, mi je skupiti iskustvo, znanje, onaj upoznati ljude vani, ali posle ne podijeliti to ovdje sa nama koji smo ostali, jeli koji koji živimo ovdje, koji pokušavamo da da nekako odradimo nešto što će da ostane ili što će da znači i vama i nama i budućim generacijama žao mi bude kad, kad, kad se nema to razmišljanje, tako da nadam se da, da vidiš da, ne, ja, da nešto da, da, da svoje ovde. Da ja imam ovde. to razmišljanje. <laughs> ne, nešto, nešto što ćeš da nastaviš i čime, čime možeš da, da, da jednostavno pomogneš osnaživanju na ove zajednice. Pa što se tiče uh, vraćanja u Novi Pazar, još uvek nemam te ambicije da se vratim, <laughs> I što smo pokrenuli ovu temu? I zašto smo morali da pričamo ovo? Ovo i moji raditelji tako da. E, što se tiče rascijanja u Novi pazar, nekako još uvek imam te ambicije da ostanem u većem gradu kao što je Beograd ili vidjet ćemo možda neki drugi grad. Jer nekako mislim da mi to trenutno više odgovara, ajde mi da je mnogo više prilika i profesionalnih i nekih drugih. Tako da, za sad mi je to neki plan da stanem gore da, da radim. A da li ću se vratiti nakon svega toga u novi plaza, vjerovatno da hoću i mislim da kad dostignem do nekog određenog, do nekog određenog nivoa uspjeha, iskustva, znanja, da bi nekako i, nekako i ljudski bi bilo da se vratim ovde i da, da podelim sa drugim ljudima sve to što sam ja eto naučio. Sa nekim mlađim koji eto možda tek planiraju da se upuste u sve, sve ovo. Tako da... Super plan. Odličan. Tako da... Tako da se ne znam još uvijek, još uvijek sam na tom lat, tako da ne bi gde da imam neke baš dugoročne planove što se tiče gde bih, gde bih i čime bih tačno voleo da se bavim. E, tako da eto, ali nekako mislim da i, da i samim mojim delovanjem što se tiče Instagram profila, da nekako mogu da utičem na i na ljude u Novom pazaru i u celoj Srbiji, tako da nekako ja to biram da preko tih nekih društvenih mreža, ako već ne mogu fizički da nekako inspirišem ljude ili da im uh, e, dajem neke smjernice, motivaciju, bilo šta da se bave ovim poslom, pošto znam, ono, da, da su mi se javljali, javljali ludi, <laughs> javljali... <laughs> ludi ljudi. <laughs> ludacini Neki ljudi, e, koji su mi pisali da ono gledajući Maja Radave su ono dobili motivaciju da se oni sami time bave i tako te neke poruke. Tako da, eto, mislim da nekako jako nisam u novom pozoru mogu da osnažim zajednicu. E, I da im... super je to. Pa ta, je to. ja, se nadam da, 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 da dajem neki pozitivan utjecaj svemu tome, tako da... Sigurno, mislim, tvoj profil sad ima više od 40.000 pratilaca. Da. Ovaj, e, ti si ti si više bio prvo poznat ko art.xv nego kao Dino Brničanin. nekako si bio iza tog profila. Pa još uvek sam više poznat pod tim profilom nego ovako privatno. <laughs> Mislim, s obzirom da, da, da tamo nigde ne delim neke lične informacije, niti posledam svoje slike, tako da mnogo više me ljudi zna. Dobro, ali ova, ova profilna tako da liči na tebe, <laughs> pa eto, to je možda jedini neki naznaka ko stoji iza tog profila, pošto eto to sam stavio eto, da, da ima bar nešto da liči na mene. Kad si krenuo da, da radiš na ovom profilu? E, pa, znaš kako, sa stripovima tim u tom obliku sam krenuo krajem 2015. godine, ali sam tek neko neke godine i pa dana napravio taj profil. I to isto bilo jako slučajno, spontano, tako da mogu i to da ispričam isto. Tako da, koliko to već ima nekih pet godina, kako postoji taj profil, zar ne? Eto da kažemo nekih pet godina. Ja se ne znamo ću da ti ispričam kao ceo taj proces. Pa naravno. <laughs> <laughs> Šta sam inače <linijača> ovde? Eto pa, mi smo te zvali. znači to je krenulo krajem 2015. godine ja sam iz nekog razloga još uvijek ne znam ja zbog čega sam krenuo sa celom tom pričom i tim stripovima Uglavnom, bio sam kupio jednu svesku u kojoj sam krenuo da crtam tako na jednoj strani jedna priča, jedan strip koji isto je kao što i sad radi. I to sam bogom je nekih dobrih godinu i po dana crtao te takve stripove i to je bilo čisto za moju dušu jer se meni to radilo, jer se možda ja imao potrebu da iskažem neku, neku svoju emociju bez ili bilo kakvu emociju koja je vezana. Je li video kod tu svesku? Pa jesu, jesu, ljudi, videli su neki ljudi, e, pošto ja sam to crtao recimo svaki dan, svaki drugi, treći dan recimo bih ja nacrtao taj neki strip i dešavalo mi se da i u školi ponesem tu svesku i da crtam ili da recimo pokažem nekom iz odeljenja. I kada bi god pokazao tako nekome, one bi mi pohvalili kao super ti ovo, zvučaga ne bi napravio neki profil, da, da kačeš ove radove. I tako sam ja nakon, nakon nekih godinu i po dana shvatio zašto ne bih napravio ne takav neki profil, ako se, ako se već ljudima to sviđa. I to sam isto onako iz dosade, spontano sam uzao napravio taj profil i bukvalno niko nije znao za postojanje tog profila, to jest nikome mi nisam rekao, jer mi je nekako bilo lakše da, da ne nosim taj teret, da, da će to neko da vidi kome zna, nego čisto napravio sam taj profil. Kačio ja sam svoje radove, tu su već počeli, počeli ljudi nekako malo da zaprćuju i da gledaju te radove i vidim da je publika iz cele Srbije, jako li zemalja, već objelo u fazonu da je to jako dobro da im se to sviđa. I ja sam onda dobio motivaciju da to i dalje radi. I nakon nekih desetak objava tako nešto, bila je neka objava za, za Van Gogha kako je odsekao sebi uho. I to je jako inspirativno, vidiš. Morbidno. <laughs> i to je video jedan dečko iz pazara koji ne znam kako je sad znao za taj moj profil. Ja mislim da on možda i prvi, prva osoba koja je znala za taj profil i on je to šerovao na svoj story i to se isto onda svidjelo i našim ljudima i to je onda taj dan krenula neka lavina tih šerovanja Bukvalno kao, svi su to podelili na story i onda sam ja stavio, rekao, hajde, kud je sve bilo. Rekao, što? da i ja sebe stavio. Ajde, ja da se malo izreklamiram. I ta objava je dobila 400 lajkova, što je meni u tom trenutku bilo ono previše, kao to je bio jedan prejak uspjeh u tom trenutku. I eto onda, nakon toga, ljudi su znali ko stoji iz, iz, iza tog profila, pošto sam već ono, i pokazivao toko moje radove nekim ljudima i nešto sam i na privatnom profilu delio te radove. Tako da znači to više nije bilo anonimno na Novom pazaru, već su ljudi znali da sam to ja e i nakon toga sam bukvalno samo redovno kačio objave recimo na svakih dva dana dva dana bih ja e, postavio nešto novo i ta publika nekako samo od sebe rasla s obzirom na da to moje objave moje stripovi su jako zahvalni za šerovanje pošto se uglavnom ili radi o nekim aktuelnim temama ili e, one nečemu što je kako mi to kažemo, relatable, ne, ne, nešto, nešto sa čime možeš da se posvetiš, ili sam nešto bio prezivao, pa oći ili drugi ljudi tako da prezivaju. I nekako to je jako pogodno za šerovanje i nekako to deljenje drugih ljudi je mene, e, da kažemo, pros, proslavilo. Nekako ja sam na taj način uvek dobijao nove pratioce, recimo došavalo bi se kad e, objavim neki baš dobar i popularan rad, da dobijem po recimo, ne znam, hiljadu, dve followera samo zbog tog jednog rada. I tako je to trajalo godinama, dok evo nismo došli sad do ovog trenutka da, je to već 40 i nešto hiljada ljudi to prati. Ja sam jako zahvalan i srećan zbog, toga, zbog te činjenice. Tako da eto, to je neka, rekao bih, kratka istorija. Artik sve. Ali eto, super, sad 40 i više hiljada ljudi gleda, mislim, zna za taj za, za taj profil, prati taj profil, dijeli sa tog profila što što znači da 40.000 ljudi jednostavno voli ono što da. radiš. Pa mislim sigurno tu je mnogo veći broj uh nego nekako sigurno se desi da neko nakon nekog vremena ne kažem smori im ga i otprati me, ali generalno jako veliki broj ljudi je zna za te radove ono, jako mi se često dešavalo, tipa i u Beogradu, kad se upoznajem sa nekim, da on zna za taj profil i da bukvalno ne zna da ja stojim iza njega. Tako da, mislim da jako veliki broj ljudi zapravo, jako me ne prate, svesni su tog profila tih radova i znaju za sve to. Ali eto, videla sam da u onom dijelu uh, ko te sve podržava, da su tu i njuzavci, da i, i oni imaju taj neki sličan smisao za humor koji ti pratinješ kroz dosta radova koji se tiče stanja u našoj državi, tako da i to je super podrška. Pa da, da, kad sam vidio da, da, se mi oni dali podršku na Patreonu, ono, bio sam jako sresten, jer već par godina pratim i njihov rad što se tiče privatnih nekih stvari i što se tiče Zorana Kesića 24 minute, pošto oni su scenarisi za, za tu njegovu emisiju. Uh -huh. I nekako jako mi je to bila velika e, satisfakcija što sam vidio da tako neko ko se bavi tim sličnim stvarima kao ja i uspešan je jako već godinama u tome da, da je prepoznao taj moj rad i misli da je to ok. Tako da i pričao sam par puta nešto sa njima i mogu da kažem da su jako, jako cool momci i devojka, ja mislim da je ne devojka tamo <laughs> u, u toj ekipi. Tako da eto, između nju, to je spored njuzovaca, tu ima još nekih ljudi, ali mislim da su oni meni, eto, najdraži što se tiče te, te... Pored takta, naravno. Pa da, ipak <laughs> takt je. oni, ipak vi zaslužajte posebno mesto u mom srcu, to, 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 to. što se tiče podrške, tako da... E, ovaj, mislim, to je stvarno super i, i, i super je i primer kako kako stvarno nešto što misliš da, da nema šanse da se desi, eto ti kad si prije pet godina otvarao profil sigurno nisi kontao da ćeš da imaš više od 40.000 pratilaca na, na Instagramu da. i da tebi je 400 lajkova bilo mnogo u tom pa trenutku. Pa da, u tom je trenutku je, je bilo 400, ono, svet mi je to bio da kao što sam dobio 400 lajkova, dok sad ono... je 400 lajkova? E. Pa ono, u minutu ono 400 kao <laughs> Mislim, ne znam, meni ti lajkovi nisu tu ne, neko merilo, ni kvaliteta, niti uspeha, ali čisto svako voli da, kad vidi da ima što više lajkova, da se ne lažemo, svi volimo. Mogu da, pa, je to tvoj rad, mislim kad, pa, da, da, kad da, da. si ti malo radi na drugoj, na primjer, kad ne znam, na, na tvojoj nekoj fotografiji, kad si ti cimaš da li na tvojoj fotografiji ono ima lajkova ovaj i drugoj, kad, kad se stvarno iscimaš, da li se pa, da. ljudima sviđa što si uradio? Pa da, od, stvarno, to su dve različite stvari. Pa, to što si sad rekla je jedan od razloga zbog čega nikad nisam bio fan toga da postavljam svoje slike ili bilo što je ovez mene na tom profilu, jer sam odove hteo da to, da ljudi posmatruju samo moje radove i da na, na osnovu toga pišu... Da me vale zbog onoga što pa jesam, a ne... A da, da me vale, a ne, ne zbog onoga. <laughs> Kaka, kako izgleda da. <laughs> to? To, dakle, da. to mi je odove bilo želje. <laughs> jer nekako... Ja sam te radove pravio zbog tih nekih stvari e, koje sam želela da kažem njima, a ne zbog samog sebe. Tako da, više valim da mi onda po komentarima komentarišu tu objevu nego da pišu, ne znam, imaš ružnu kosu, kosu po, po se ili tako nešto. <laughs> <laughs> Ali dobro, eto, mislim, sad kad smo pomenuli njuzovce, znam da mislim prije kad smo pomenuli da se pa mi je prošlo kroz glavu, znam da oni moraju stvarno dosta stvari da iščitaju, dosta stvari da uprate, mislim neke isičke koje uzmu iz skupštine ono ko gleda skupštinu, on njuzovci, samo njuzovci. Pa oni, da? oni moraju, nažalost. <laughs> pa to, znaš, dosta stvari moraju da obrade da bi dobili 24 minute, to je pa, da, da, da. Uh, emisiju koja se samo zove 24 minute, a traje mnogo duže. Ovaj, i, a ti ovamo s druge strane isto tako odradiš neke stripove, na osnovu onoga što se desilo ili nešto što je aktuelno, ali sigurno moraš da, da upratiš te neke aktivnosti. Koliko ti treba vremena da, da upratiš sve te neke stvari da bi se desio taj rad? Pa znaš kako, um, što se tiče njuzovaca, njima je mnogo lakše jer oni u ekipi imaju 6-7 ljudi koji pišu scenariju za tu emisiju. Tako dakle, da to je jedan mnogo dobar benefit u njihovom poslu, dok ja moram sve sam da pišem, I to neka zna baš da bude i iscrpljujuće I što se tiče fizički da te iscrpi i ono što je mnogo važnije što se tiče ideja jer ja ja znaš ne mogu stalno da imam neku dobru ideju koju ću da da crtam. Sad šta je bi še bilo drugi da pitanje? <laughs> pa šta sve moraš da a. da ovaj koliko ti treba vremena ono da bi Pa što tiče da tema daći... o kojima ja crtam i pišem, to su uglavnom neke teme koje su meni privatno zanimljive i onda želim da ih da iznesem svoje neko mišljenje o tome i javno. Tako da, uglavnom, ne treba mi da se, se nešto mnogo da nešto mnogo pratim dešavanju u vezi toga, dok za neke aktuelne situacije, recimo, ne znam, političke, rat između Palestine i Izraela, što god da se dešava, kad želimo o tim nekim aktuelnim stvarima da pišem, onda uvek Dobro istražim tu temu, da vidim o čemu se tu zatporo zapravo radi, da vidim kakav će na kraju svega toga da bude moj stav i tek onda na kraju nacrtam to što hoću. Jer nekako baš bi bilo glupo da uzem i da necrtam to na prvu loptu nešto, iako još uvek nisam e, ništa pročitao o vezi toga i da onda znaš toliki broj ljudi vidi nešto što nema veze s vezom. Nekako ipak to e, moraš da imaš neki kredibilitet i da držiš neki nivo što se tiče toga o čemu pišaš i crtaš na tom profilu. Pa no, dobro si rekao, znači crtanje je tvoj stav? Pa jeste. Prema, prema nekoj temi, prema nekoj situaciji? Pa ali... što se tiče celog tog profila, ja mislim da je cela i poenta da ja izrazim stav. Jer redko tu mene ko prati zbog crtanja ili bilo, bilo, bilo koje te umetničke strane profila, jer to može bukvalno da bude nacrtano ono čičak ali da i dalje ima tu neku poentu i dalje će to ljudima mnogo više da se sviđa, nego da to bude nešto prenabuđeno i nacrtano, a da nema nikakvu poentu i da bude glup. Tako da nekako mislim da je tu zapravo poenta najbitnija. Hajde da malo analiziramo Hajde. tvoj Instagram profil. Da vidim šta si poslednje postavio, poslednje si postavio uh, strip o Petardava. petardama. Da. I to si postavio 26. decembra. Nisi ništa postavio u novoj godini. Nisam ništa. <laughs> mislim da će da će nešto da bude. Pa što kako petarde je. mislim naravno ja znam ali hajde da malo pričamo o tome. Pa zbog šire ja. Pa taj strip je inače od pre nekih 5 godina, tako da to je baš to sam baš davno crtao. A zašto sam ga postavio? Zato što nisam imao drugu neku ideju koju bih mogla da nas sada... Pred <laughs> Novogodinu. Pa da, bukvalno kao to je nešto, ajde nam godinu. Ali dobro, to je dalje aktuelno, realno. Pa da, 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 tako da bio sam ono u kao uh, nemam novu ideju, kao šta bi su mogli od starih da uzmem da obojim taj rad i kao da to mogu da kao da je <laughs> Tako da to mi se slagalo baš ono, u tom trenutku to petarde. A zašto petarde? Zato što ne vidim neku pretaranu poentu, kao neko pretarano zadovoljstvo u tome da batiš nešto i ono pukne a vidim da ono svi smo svesni za njegovu godinu par godina koliko to može negativnih nekih strana da ima po kućne ljubimce ili po neke osjetljive grupe ljudi kojima to baš može da smeta tako da ne znam da li je to zadovoljstvo bacanja nečega što se samo da pukne vredno toga da upropoštavaš nekome Novu godinu slavlja dan ili, ili šta god. Ali bukvalno eto ovaj prijateljice baš ti dana to kad kad su bile petarde vatromet i to prošlo pored jedne kuće pored koje je bio pas mm -hmm. koji je toliko cvileo zbog petardi, uplašeno da da ono kaže bukvalno isto kao da je plakao. Onda mali mačići koji budu prestrašeni, čak neki umru od straha, ovaj kad kad budeti dana to vrapci u miru mislim meni je to stvarno bio bio šok kad sam sve to saznala uh, osobe s sa, koje uh, koji imaju autizam mnogo mnogo teško podnose podnose petarde tako da mislim najmrno sam rekla ajde pričamo o tome da jednostavno neki ljudi to ne znaju stvarno ne znaju pa zašto da ste pa da time. mislim to je nekako i jedan od mojih ciljeva da malo proširim sve sa tim nekim temama o kojima možda ljudi nisu previše opućeni, a očigodno bi trebalo malo više da se priča. Tako da eto. I ovo ti je super kao ovaj osoba koja gleda snijeg sa prozora, osoba koja Aj. čisti snijeg dole, kaže prelijepo. <laughs> pa to je inače ima i neka priča za toga što uh, to je bio, ja mislim, prvi dan kad je u Beogradu pao snijeg. To je baš bilo mnogo snijega taj dan. E, I ono što je e, okarakteristijalo taj dan je što je bukvalno pola grada bilo u zastoju, ono niti imaš... Niko sal... se nije, kao, kako ono kažu, kao, niko se nije nadao snegu... U, u sred, ono, decembra, ne znam šta je to bilo tada, <laughs> oktobera, šta, nije, nije da, uglavnom... Decembar. Da, je decembar, kao, zateku nas snegu u sred zime, sve to. ko bi rekao. I uglavnom ne, ne, ne. bio sam isfrustriran time što je bukvalno ceo grad bio u zastoju saobraća i nije mogao da se odvija Ja nastavno morao si peške da ideš bilo gde da si hteo A svi znamo koliko je Beograd veliki grad tako da znaš Previše sam se bio taj dan namučio i onda sam morao taj bes da Prenesem na Papir to jest na tablet na kome crtam. <laughs> I Ono što je dobro, što se mi da mnogo ljudi zapravo je taj dan imalo isti takav slučaj i to se onda naravno bilo lepo šarovalo i to je onda dosta, dosta se prošilo. Ista bolno smuči. Da. Pa mislim to je, ja, ja bih rekao za moje radove, ono što najviše ljudi vole je to kad mogu da se poisto vete sa nečim, što ona kad pročetuju taj srib da kažu, ej, ovo je isto se i meni ovo dešavalo i onda svako onda kao hoće i da podeli taj rad, nekako stvara se ta neka komunikacija, jako ja generalno nikad sa mojim pratiocima ne, ne lično ne komuniciram, ali o, osjećam da... Art X komunicira, jel? Pa da, pa moj alta rego komunicira sa njima. Tako da, eto, iako nema moje lične komunikacije, ljudi mogu nekako da imaju tu komunikaciju kroz te moje objave i da, da se vrši, eto, zbližavanje između mene i njih. Da se poistovićuju ljudi, pa, pa svakako. kako. Da. Koliko je mala šerovanja ova objava? U, to je baš bilo <laughs> jako šerovano. Mislim, riječ je o 30 eura koji su zatvorili uste i oči. Pa, građaninu Srbije. Zašto si je ovo odradio? Pa zato što je bila aktuelna tema. <laughs> pa zašto sam to objavio? E, pa inače, ne, ne crtam previše o tim nekim političkim temama, ali tako kad bude nešto što, što je jako aktualno i svi su upućeni u to, onda volim da bacim neki svoj osvrt, neko svoje mišljenje na to. I s obzirom da svi smo mi znali zašto se daje taj novac, tih 30 i onda još 20 eura je bilo nakon toga, on, svi smo znali zašto se zapravo daje, a kako se u medijima to predstavlja, I nekako sam želeo da dam svoje mišljenje da malo stav o tome otvorim oči ljudima Vali. <laughs> i onda to se ljudima svidjelo tako da eto šta da kažem voda ljudi eto to kad je, kad je tako malo nešto politički. S obzirom da je jako redko danas na duštvenim mražama od ljudi koji im dosta pratilaca želi uopšte da priča o aktuelnim domaćim političkim stvarima. Tako da eto, imam neku odgovornost e, s obzirom da od samog početka profila pišem o tome, da i dalje ne stavim isti, istom tom snagom i da ne menjam stavove koje sam nekad iznosio u vezi tih nekih političkih stvari. Misliš li ti da se mladi slabije interesuju za... Politiku? Da. Pa mogu ti reći da... E... Eto, u tvom okruženju, ti si koje godište? 2000. Jako možda ne izgledam tako li je. <laughs> Eto, to tvoje godište, tvoja generacija i možda, možda mlađi od tebe. A, pa, neki moj utisak što se tiče moje generacije da svi vide šta se dešava, ali svi su nekako uh, mišljenje da ne mogu ništa da urade povodom toga i niko neće uopšte... Ni... A misliš li da ne može ništa da se odredi? Pa, nisam nešto previše optimističan u, povodom tog pitanja mogu ti reći, tako da, ne znam, nekako ja, eto, moj da kažem posao je da uh, e, pravim stripove o tome, da širim eto, neku svijest, da dajem svoje mišljenje, sad neće drugi posao je da se direktno bori protiv toga, tako da eto, mislim da svako treba da radi ono što je u njegovoj moći. Ja pravo da ti kažem, direktnije od ovoga što ti radiš, Mislim, pa, stvarno... Ja se i trudim da, da to bude nekako, da možeš da shvatiš na prvo o čemu se radi, da bude nekako lepo zapakovano, da uh, ne bude baš... Ne mi je super, ono kad je bilo donesena odluka da kao uh, korona pre 17 časova <laughs> spava, a korona posle 17 časova je u kafiću, <laughs> znaš, mislim. Pa, da. To su te neke stvari koje, koje su priprikazati na ovakav način. Pa nekako volim da toko te neke Možemo slobodno reći glupe odluke naše vlasti, da ih malo izbanalizujem, da nekako još, još više budu glupe, jer stvarno još naše društvo je jako sijaset, bastion uh, nelogičnih odluka ljudi na vlasti, tako da baš onako mi koji se bavimo tim stvarima imamo dosta materijala u čemu ćemo da da pišemo, tako da. Ali i, i super je to stvar, ovaj, nekako ono, te man kada ćeš da pukneš, dođe ti smisao za humor. <laughs> pa, pa što je najgore, što od, jako često se dešava da su to neke jako depresivne i tužne teme kojima ja pišem, ali ja to nekako volim, znaš, da neopravdno to bude nekako smiješno, nekako poludebilno, banalno, znaš, da nekako, iako je toliko teška situacija to, o kojoj to o, čemu pišem, da nekako ja to izmamiti možda osmeh na lice ili, ili nekako da to raspoloži. I što je Tom super tri. stvarno. Je zapratite neka... svakako art.xv ovaj, i, i vidjet ćete čemu se sve radi. Naravno tu sve ovo što je ispričano je malo šta sve ima pa, na profilu. Ima 400 i nešto objava, tako da Et. nekako svaka objava je priča za sebe, tako da nekako mogu se samo generalno da pričam šta su mi neki ciljevi sa time, ali generalno ima i najvećih nekih gluposti, a ima i neke objave koje ono, na koje mi sam stvarno ponosan. I... Koja ti je najdrža? Najdrža? Pa... Imam dosta nekih najdražih. Nemam sad baš jednu, ali recimo to za 20-30 eura, to mi isto jako bila draga. Ali recimo ove objave e, starije, recimo iz prve dve godine, dve, tri godine, e, kad sam bio radio, su mi nekako mnogo bile draže, jer su nekako mnogo bile više sirovije, nekako mnogo sam više tad bio, vi, više sam sebe tu, da kažem, ostavio nego sad. Sad je nekako to više postala rutina. Nekako, ono, imam neku formulu, koju znam da će da bude uspešna, ubacim aktuelnu temu u to, kroz taj filtre provučujem i eto ja ga stripa. znaš kako, mnogo sam više bio ranije inspirisan i mnogo sam više davao sebe nego što sad to radim, tako da nekako mogu da kažem da mi mnogo više pri srcu prirastu te ranije objave. Dobro, sigurno treba sad unesti nešto novo da bi, da bi opet srce zaigralo. Pa, treba, ali ne, ne, znam šta je to nešto novo, tako da još uvek istražujem. Opa, lako, pa jes. Pa, pa mislim, sad sam već, ono, to jest, odavno sam već došao u tu neku fazu da ja više ne znam šta da radim. Nekako, previše sam i svakakvi sam tema obradio, da redko je sad ostalo nešto što mi je zanimljivo, o čemu bih mogao da, da crtam. Tako da nekako, ne znam i šta da radim s tim profilom iskreno da ja ti kažem. <laughs> Ovako otvoreno kad pričamo. Ako... <laughs> Hoćeš li ovaj profil da uzmeš? <laughs> <laughs> Ako neko hoće da kupi, ja to nekako se privatno. <laughs> ne, ne, mislim, zmarne, mislim stavne, ne bih, ne, ne bih ja to nekad... Cil. Pa da, da, da. Mislim, uh, ja jako bih rešio da prestanem da se bavim time, to bi bila verovatno iz razloga, zato što želim da počnem nečim drugim da se bavim, što je isto neki kreativan rad tako da nekako samo da prestanem sa ovim profilom i da kao to bude to to, to mislim da Nije se neće da. desiti. Da nego želim jednostavno ako sam već dostigao neki vrhunac u ovom da idemo dalje. Šta ćemo dalje da radimo, šta ćemo novo da radimo, što će meni i ljudima da bude zanimljivije. Tako da tuš uvek sam u nekom istraživanju šta bi to moglo da bude. Mada mislim da mi je, recimo objava što sam rodio za fakultet pre neke godinu od dana, kada je bio karantin, e, imali smo iz predmeta ilustracija zadatak da od neke domaće serije, filma, što je god, da napravimo kao video igru dizajn, da to, to se izgleda kao da je iz neke video igre Dobre. i ja sam tu bio napravio e, srećni ljudi, da to bude kao video igre. Pošto i meni je to jako draga serija, pošto inače ja volim domaću kinematografiju, valim igrice, tako da to sam baš nekako povezao i ilustraciju isto. A nju znaš sigurno napomed jer ponavljala se ja. Bukvalno ona kao znam šta će da kaže u, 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 u kom trenutku. I što je isto jako dobro, što to moje mišljenje deli i velike ideje o svi volimo tu seriju, svi znamo sve ovezde te serije. Tako da kada sam bio, objavio taj svoj rad na, na Instagramu, jako veliki broj ljudi je to videlo, šerovalo, lajkovalo, čak, je, čak su i neki portali kao što su, ne znam, Mondo ili B92 su pisali članke o tome. Tako da nekako jako dobar od odziv sam dobio od strane publike u vezi tih radova i meni se jako e, dopao sam proces stvaranja tog, tog projekta. I nekako, ne znam da li je to možda neki sledeći korak kojim bih ja želeo da da se bavi. Jer nekako mislim da e, jako me to privlači, ide mi, volim to, a mislim da to može dosta dobro da, da, da prođe ovako kod našeg naroda. Pa eto, vidit ćemo. Aj, aj, za godinu aj. dana budemo u nekom novom podcastu razgovarali. o nekim drugim temama, kao što se to je. Kao što je ta tema, zrni? To, to. A ti trenutno Osim što studiraš, to je stalo ti je još ta neka dva ispita, jeli? Ovaj, sad više ne moraš umesto nekih drugih predmeta da crtaš, sad stvarno moraš da crtaš na ispitima, ali ti i radiš. Čime se baviš, šta su sve van ovog profila i van ove stvari i tvoje interesovanje? Pa što se tiče profesionalnog i poslovnog dela, sad radim na jednoj televiziji u Beogradu. Osim toga... Šta radiš na televiziji? pa radim e, animacije neke. Aha. Uglavnom nešto što e, što što bude u jutarnjem programu. Uh -huh. Neke animacije za jutarnji program. Pa recimo radim to, time se to, to me izražava, eto, da dakle, me to. A sad evo radim i u, u, produkciji za jednu emisiju, radimo i pored toga bavim se ovako i freelancingom, eto da mogu da kažem i time. To jest, E, kad uleti tako neki posao honorarni, to uzmem od i to mi je, eto da kažemo, taj poslovni deo. I ono što je sad karakteristično uvezi toga je što ti kad radiš tako poslove za druge ljude, još kad su komercijalne prirode, kao što je televizija, nekako to te ne ispunjava ni kao osobu, ni kao umetnika, ni ništa. I onda imaš uh, jaku potrebu da radiš nešto Za svoju dušu nešto privatno i onda mi je jako drago što imam eto platformu gde mogu da bukvalno postavim što je got meni na duši i da će to ljudi da vide i to mi se mnogo sviđa i sad ovako privatno isto ne znam ne znam ja što se više radim ono i fotografijom se bavim isto volim ponekad i da ne znam crtam slikam i tako to tako da nekako volim da, da, da istražujem što se tiče umetnosti razne neke... Ispunjen ti je dan uglavnom. Pa, trudim se da bude, tako da nekako pored tih profesionalnih stvari trudim se, eto i privatno da se bavim tim nekim za svoju dušu, što, što se kaže. Tako da, eto, to je tako za sad. Sad, čim će se baviti u budućnosti, to još uvek ni ja tačno ne znam u kom će smeru celava priča da ode. Da nisi ne, neke odluke doneo za 2022. godinu? E, pa pre neki dan sam uzeo da gledam novogodišnje rezolucije od prošle godine i od 10 stavki sam tri i po ispunio, tako da... <laughs> Neću više da donosim. Ja tako mi da sam odlučio <laughs> da, da, nema, da nema da poente da, da uopšte pišem i da odlučujem bilo što za ovu godinu, tako da kad znam da neće ništa da se ispuni, tako da eto, nekako s obzirom da mi je ceo život, tako eto, što tiče Pro... Ali se ispune neke druge stvari koje uopšte nisi očekivao da će da se desi. Pa da, tako da, eto, e, bolje ako ne planiram. Jer ovako onda desiće se nešto, onda iznenadeću se nečime. Tako da, eto, nekako, novogodišnja rezolucija mi je da ne planiram, nego eto, da se desi spontan. <laughs> pa dobro. E sad, u pazaru, si, koliko često dođeš u Kad... Pa dođem, eto, recimo na nekih mesec, mesec i po dana i budem tu četiri, pet dana. Tako da, dođem, eto, malo da vidim porodicu, drugare, da eto, osetim taj duh šehera našeg. <laughs> Dođe malo u ovaj bastion zdravog društva. Prisetimo se eto tako nekih lepih e, stvari, lepih dana, tradicije, hrane i tako to. I onda eto opet Beograd, veliki grad, posao i tako to. <laughs> Dan noć, nestajanje. Pa, šta, šta da ti kažem? <laughs> znači, tipična priča osobe koja je u dijaspori, raža se o što ti nisi u dijaspori. Ali ne, to ovaj, kad dođeš, naravno, tu je porodica koju obi, koj, s kojom budeš više vremena, ali ovaj, kad, kad izađeš, gde izađeš, gde, gde budeš, u kojem, u kojem možda kafe, u na kojem mestu, u kojem dijelu grada, gde se najviše osjećaš da, da ti ovako najviše prije. Pa najviše mi prijaju kafići koji su eto da kažemo malo urbaniji kao što su recimo klub heroja, džezva, ne znam recimo gana, ne znam ne pada mi još nešto na pamet, ali eto da kažemo ta, ta neka tri četiri kafiće gde stalno izlazim i gde mi prijeju ljudi koji izlaze na tim mestima. Tako da mogu reći da sam dosta izbiljiv što se tiče i kafića, mesta i ljudi. Što šta ti to znači? Pa nekako volim da provodim vreme sa ljudima koji mi prijeju. Eto, Aha. u tom smislu. Ne ja, sam... ja sam mislila da ti je nešto kao ambientalno znači. Pa ne, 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 ne su u smislu tom, nego nekako više volim da budem okružen ljudima e, koji su sličnih nekih interesovanja, onako na nekom svakodnevnom nivou. Tako da eto, recimo u klubu Heroja sam onako celu srednju školu proveo, evo i sad kad dođem ovako ponekad pa u pazar, Odem i tamo često, recimo to i džazve isto simpatično Tako dakle, da. Sli. A ovako, ovaj, e, kad, kad pogledaš na grad, kad, kad šetaš, kad ideš sigurno grad, vidiš nekako drugačije nego, na primer, ja koja nisam umjetnik, koja ne gledam kroz e, očima isto ko možda ti, onaj, ne vidim šta to može negde da se doda ili ne znam, da, da bude ne, neki deo grada lepši ili kako već to umetnici vide, šta tebi ovako zapadne za oko da misliš da može da, da, se, da se promijeni ili da se doda nešto da bi bilo lepše u, u tim nekim i u kojim mestima u gradu? Pa što se tiče toga šta mi zapadne oko kad, ovako, kad se vratim u Novi Pazar, Uglavnom mi zapadne za oko, tako kad nikne neka, no, neka nova zgrada, pošto uglavnom ne, bude neka nova zgrada. Tako da uvek kad dođem e, neka nova arhitektura se tu dešava. E, a sad, šta bi to trebalo novo da se doda da bi se ulepšao grad? Pa znaš kako, e, nekako to je možda bolje pitanje za arhitekte ili za dizajnjere interijera, ali pa iskreno ne znam što nisam razmišljao previše o tome, recimo morali bi isto mnogo mogli da ulepšaju grad, samo što eto kod nas i kad se urade ti morali, jako često znaju da budu propašćeni grafitima Emir plus Merisa i tako dalje. <laughs> tako da nekako to mi je baš tužno kad vidimo ono ili tipa uh, artezove morale koji je ono u celoj Srbiji, ako ne i u regioni i u svetu poznat moralista koji je došao naslikao uh, koliko već morala, i kad vidim da preko toga pišu te takve neke gluposti, to mi baš onako kao bude mi teško, znaš. <laughs> Tako da mislim, eto, da kao mogli bi dosta nekih morala da se uradi na tim nekim bitnim uh, recimo u centru nekim, Biljivim. pa da, negde gde ima dosta mesta, neka dobra fasada. I recimo ja bih isto volao da se malo bavim i tim uh, muralima, jer to mi je nekako dosta fin, fin mediji za izražavanje. Da nekako, E, dosta je drugačija od ovoga što sam do da sad radio. Možeš dosta lepo da se izraziš time. I na kraju krajeva to je nešto što ostaje tvom gradu, tvom narodu, ne, nešto što, što postaje, da kažemo, deo izgleda celog tog grada što će da se pamti u neku ruku. Jeste, stvarno, stvarno nam je šetalište, na primjer, prepoznatljivo po onom muralu ovaj, kad, curačini misli spija kafu ono to, ona, misliš, kod, e, e, ono misliš kod metka ono baška kafe mislim nekad je bilo baška ne znam pa to, tome su ovi kafići misliš da ona, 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 ona je veliki mural jasno pa sviđa mi se kod tog velikog murala što tu ne mogu ne možeš da dođeš pa da šoljaš po njemu to mi je jako lepo kod njega pa da mislim jasno ono jako često možemo da vidimo na ovim uh, uh, pazarskim stranicama po instagramu da se kačete uh, slike uh, ono fotografije centra, pa da i ono u, uglavnom ta, taj moral dominira i to je sad nešto što sako ko je bio na ovom pozaru zna za taj moral. Tako dakle, da nekako možda bi trebalo malo više da se uh, tim moralima posveti pažnje. Mislim da čak i kod nas u pazaru ima nekoliko ljudi koji se dosta dobro bra, bave time. Tako dakle, da zašto ne dati priliku i sredstva takvim ljudima da se takva nešto lepo uradi što će da stane i kroz generacije, nego da se u neke druge projekte manje bitne ulaže, ulažu ta sredstva. Super ideja, super ideja, hvala ti na tome i hvala što si bio večeras tu. Nema na čemu, hvala vam što ste me ugostili ovako lepo. Drago nam je da, da smo pričali o hiljadu tema koje, koje smo pokrenuli večeras, drago nam je što smo te ovako upoznali i nadam se da, da ćemo se i dalje družiti kako kroz Uh, stripove koje dijelimo i, i, i kroz koje se čujemo sa tobom tako i eto za godinu dvije možda na isto mesto ili na nekom drugom mesto ali u istoj emisiji budemo razgovarali o nekim drugim projektima koje ćeš pokrenuti pa eto ja se nadam eto bilo mi je prijatno ovde kod vas tako da nadam se eto da za neke godinu dve da ćemo pričati o nekim boljim projektima i temama ako može bude dologa Pa uvek može bolje. <laughs> to je to. Hvala još jednom Dino i vidimo se. Vidimo se. Dragi prijatelji, Hvala i vama što ste bili i uz ovaj kontakt. Budite i uh, uz sledeći kontakt koji ćemo uh, raditi sa novim gostima i do tada budite u taktu.